Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369 Know Thyself 369. Moje ime je Dragana, or my name is Anja, easier for the English talking people. From like few videos ago, my channel has English subtitles. Od pre nekoliko videa krenula sam engleski subtitle za sve ljude engleskog govornog područja. I na moju sreću, između ostalog gore kad kliknete na ovaj kružić koji znači setting, imate da izaberete jezik po vašem izboru. Da li je to španski, da li je to italijanski, birajte. Jednostavno, trenutno govorim sve svetske jezike. Zapratite kanal, preporučite nekome koga zanima ovako nešto. Stavite taj like, konačno, da podsjetim sebe odmah. Naravno, ako vam se sve dopada, stavite like. Na prvom mjestu to je mali reciprocitet u odnosu na moje ovo davanje, na moje izlaganje, na ovo što ja zaista želim i prvenstveno volim da radim. Taj mali like je YouTube smislio, ne ja. Ja dobijam na drugi način reciprocitet, ali YouTube je smislio da se stavi like i automatski taj algoritam pomaže radu kanala. Isto tako, ako želite da podržite kanal, s obzirom da sada imamo prevod, što se zove tehnički deo, izvolite u dole description, ima između ostalog PayPal. Prvenstveno je PayPal za Marijanu. Marijana je devojčica koja je devojka, u stvari sada već, koja živi u Srbiji i koja je krajnje neophodna pomoć. Ja sve svoje donacije od astroloških karti, manje više za područje bivše Jugoslavije, dajem za donacije za Marijanu. Ako vi želite da uradite nabavnu kartu kod mene, sve donacije automatski, da znate, 90% će ići Marijani, 10% za tehničku obradu kanala, to je prevod. Šta još, dok ne zaboravim odmah da pomenem? Pa ništa, eto, to je to. Hvala svima što pratite, zaista vam hvala svima koji pišete. Žurim, imam deadline da napravim ovaj drugi live i onda ne mogu da dođem do vazduha. Ajde, lepo smiri se, udahni, izdahni i polako. Ovaj live, nazovite kako god hoćete, snimak je posvećen zadnjih godina, možda neke 2019. 20. vidimo sve više ljudi pominju kao život na selu, život u nekoj izolaciji. U Americi se to zove off-grid living, da znači ne zavisite ni od čega ili da što manje zavisite. Jednim delom, ajde prvo ovako, znači veoma je bitno u životu generalno, to ćemo raditi jedan baš poseban video, taj nikako ja to da uradim, veoma je bitno kako vi razgovarate sa sobom, veoma je bitno šta vi sebi u trenutku kažete, zašto ja sad ovo snimam ovde, zašto ja radim ovaj posao koji radim, zašto živim tu gde živim između ostalog. I drugi deo koji je bitan u celoj toj priči jeste naš govor, odnosno način na koji to pričamo, reči koje za to koristimo i bitna je baza, bitna je osnova, o tome ćemo isto posebno pričati. Zašto ja nešto radim? Zašto ja vama svaki put naglasim, stavite like, ali stvarno ako je iskrena energija, ako zaista želite da date reciprocitet, a ne zato što sam ja rekla ili što YouTube to hoće ili što, eto, ajde stavite, nemate preča posla. Zato što to jeste bitno. Znači, bitno je vaša baza da se konektujete sa sobom. Moj kanal se zato i zove Spozna 369. Na prvom mestu da vi spoznate, na prvom i poslednjem i najbitnijem mestu, da vi spoznate sebe. Ko ste vi, šta ste vi, zašto ste vi ovde ovako trenutno gde jeste, da li ste ispunjeni, da li niste, kako to možete da promenite ukoliko se ne dopada
i tako dalje. Koja je vaša misija ovdje između ostalog? Uopšte, ko ste vi kada skinete sve te čuvene Jungove maske koje ste kreirali vremenom? Ko je vaše autentično ja? Da li pripadate pod program, ne znam, religije, crkvi i ostalog, komunizma, socijalizma, kapitalizma i ne znam čega? Ili postoji jedna duša ispod svih tih ruševina, ja to volim tako simbolično da kažem, ispod svih tih ruševina, da li postoji neka autentična duša, autentičan self, autentično ja, i ko je to autentično ja? Kada skinete programe, kako su vas vaspitali, kada skinete školstvo, socijalu, socijalni sistem u kome živite i tako dalje, prijatelje i svu okolinu moguću koja vas je kreirala, vaše roditelji i tako dalje, ko ste onda zaista vi? I zato se moj kanal zove Spoznaja 369, jer mislim da je to ključ svega, da dođemo do sebe, da spoznamo sebe. Tako i ovo, da se vratim na temu. Bitna je baza. Čujemo zadnje vreme selo, pa selo, ujedno to se prevodi countryside. Ne mogu da slušam i da ispravljam svaki live. Najbolje mi je ovako odmah na licu mesta. Čujemo selo pa selo, što je fenomenalna ideja. Ja sam, nisam seosko dete, ali sam definitivno za selo. Zato što ima ogroman benefit, zato što ste više konektovani sa sobom, više vi radite u procesu kada ste na selu, više ste konektovani sa prirodom, poštujete mnogo više to tamo što napravite na selu i što vam je priloženo u gradu na tacni, mnogo teže se napravi na selu, pa imate mnogo višu svest i mnogo višu korelaciju zahvalnosti, da budete zahvalni ako vi ustanete u 5 ujutru i tamo i sadite tu pšenicu i žanjete tu pšenicu i posle pravite od nje hleb, vi ćete itekako znati da cenite, što bi naši stari rekli, to parče hleba, nego ovako kad vam u nekoj laboratoriji neko umesi tamo neki, nažalost moram da kažem, veštački hleb u današnje vreme, na gotovo, na brzinu, na izvolte. Rekli smo da Zemlja pravi evoluciju i možete sami da vidite da sve ide u ekstrem, da se ljudi mnogo dele po nekim stvarima. Na ove koji su za robote, oni su ekstremno za robote. Na ovi koji su prirodnjaci, oni su totalno protiv toga i tu dobijemo ogroman ekstrem. Ovi koji su primili određenu tekućinu, da ne kažem drugo nešto, YouTube radi cenzuru, u svoja ramena su strogo protiv ovih koji nisu i ovi koji nisu su protiv ovih, znači došlo je do ogromne podele. Isto tako je došlo do čuvenog sela. Da li treba ići na selo? Da, zašto da ne, ali nemojte ići na selo. Moje ovde samo da prinesem k svesti, nemojte ići na selo zato što svi sad idu na selo i nemojte ići na selo zato što vas je zadesio neki 2019. sedenje u kući pa niste znali šta ćete sa sobom pa sad bežite na selo. To se desilo sa Floridom, New York je bio ekstremno zatvoren, koliko sam ja razumela, 2019. i mnogo rigorozan i pod mnogo puno pravila i nekih stvari, dok Florida nije. I posle toga smo mi dobili ovde na Floridi ogroman talas, znači ogroman talas ljudi je došao od koje kuda, pogotovo iz Njujorka, i tačno se na njima vidi da su oni pobegli od Njujorka. Znači oni nisu došli na Floridu zato što to vole, zato što to žele, zato što to hoće, oni su pobegli od Njujorka. Tako i vaše selo, da, ali nemojte bežati od nekud da bi došli na selo, jer to selo neće za vas da proradi nikada. Na selo morate da želite da idete, zaista da ste došli u tačku u svom životu iz bilo kog razloga, da zaista želite to selo. Ukoliko vi bežite iz grada na selo, to selo će isto poneti svu tu energiju bežanja, neće biti vaše srce unutra, vaše biće, vaša promisao i od tog vašeg sela manje više ništa neće biti. Uran se nalazi, idem sve sa teme na temu, Uran se nalazi u biku. Planeta Uran se nalazi u sazvežđu bika. To za sve nas na planeti Zemlji za koje smo vezani, planeta Zemlja jeste živa, ona je naša majka i ona je naš domaćin. I
sa Uranom u biku će se desiti velike promene na planeti Zemlji. Velike promene, kažem velike promene, najverovatnije vremenske, između ostalog, što možemo da vidimo širom sveta. Zašto sam se nasmela? Zato što to očigledno, kao sad ti kao pričaš vremenske, mi svi to vidimo, kao da je nešto što ne vidimo. Kažem, doći će možda i do reljefa nekog ostrva, možda će biti manje, neko će možda biti više, ne bi da zalazim u te prognoze. Jednostavno, Uran je, rekli smo, određena količina svetla, promene, koje nekada, ako smo mi u harmoniji, onda se tamo to poveća i mi još više primimo to svetlo, jer smo rekli da je Uran u simbolici svetla, jedne lepe harmonije svetla. Obrnuto, ako mi nismo spremni ili već nismo tu negde, onda se dešava haos iz koga se kreira harmonija. I ako mora da se desi taj haos da bi se kreirala ta harmonija, planeta Uran koja je zadužena za to u biku, planeta Zemlja je bik, u simbolici bika, to će se i desiti. Da li je nešto, opet neću da zalazim, jer ja ne želim podelu unutar sebe na ove zaverene i na ove nezaverene, jer automatski sam sebe onda podelila. Ja mogu da kažem ovde da bi izvela primer, ali podela nikako. Da li se neke vremenske nepogode koje smo videli u Srbiji dešavaju slučajno ili namerno, vama je to nebitno. Ako ste ostali bez krova nad glavom, ako je neko izgubio život u tome, vama je nebitno da se bavite time. Vama je bitno da vidite šta možete vi kao jedinka da uradite, kako možete da podignete svoju svest. Neko je malo pre baš pitao, to ću eto da uradim, obećavam u sledećem nekom videu, kako se menja ta svest, kako zaista ta svest i taj jedan nivo svesti da se podigne i da nama na planeti ovde bude bolje. Tako da kažem, selo nije naivna priča. Dosta ljudi misli kao jao, selo je naivna priča. Prvo, nije naivna priča. Na selu se teško radi i na selu ništa ne pada sa kruške, ono što bi rekli u našem narodu. Ja isto nisam nešto živjela na selu da bi ja sad to, dovoljno imam ovde moju baštu ispred i znam koliko je to teško i jednostavno za održavanje, koliko vi morate da poznate materiju, morate poznate zemlju, morate poznate da sadite sve to. Znači ovo malo što imam pa se nekad namučim dok nisam ukapirala kako i šta i gde i ako ga mnogo zalijete onda će ono da ugine, ako ga ne zalijete ono će da se osuši i tako dalje. To je cijela jedna nauka u pitanju i uzme vremena. Znači ako zaista to volite da, ako vidite sebe da je grad počeo da vam smeta i uopšte život u gradu, onda da, onda je to vaša želja i to će da proradi. Svi ljudi koji idu na selo, morate da imate ceo sistem, to smo dosta puta rekli, ne može samo vi na selu i još par ljudi, morate da imate ceo sistem, da li ćete vi da obolite, a gde je zubara, gde je lekara, gde je ovo, gde je ono, gde je... Život i dalje teče. Jako je bitno da kada radite nešto uvek imate svest o tome. Znači ako bežite na selo vi nemate svest, vi onda ne radite promišljeno, da kažete pa čekaj šta ću ja sad tamo, zašto ja to tamo idem ili koja je moja benefit od toga, zašto bi ja sad išla iz grada na selo. Znači i šta će mi trebati, šta ako mi ponovo nešto treba. Znači nemojte samo da budete od onih koji će otići na selo, onda će svaki 5 minuta dolaziti u grad zato što su zaboravili, ne znam, to i to. Morate da imate celu postavu na selu, znači zaista jedno eko selo koje je totalno funkcionalno na svim nivoima da bi to bilo samo održivo. A pogotovo ako ne želite da zavisite od sistema, jer smo videli po ovim nekim teorijama da će otići digital moneta, da će ne znam ponovo nešto i da će čovek kao biće biti jako uslovljen i da neće moći čak šta više ni da se kreće slobodno u jednom trenutku, niti da kupuje, niti šta, ako ne pristane na određene uslove. Znači, budite promišljeni. Dok je Uran u biku, ja ne mogu da kažem nikome da ide na selo, nažalost, žao mi je. I to vidite i sami, to ne trebam ja sad ovde da nešto smišljam toplu vodu. Ja sam to već rekla još ne znam kada i nebitno je. Samo sam stavila akcenat, zaista ljudi koji su upute na tu stranu, doći će vam neki vetar.
Ja da sam vama rekla pre 3 meseca za neke monoćelijske, jednoćelijske, ne znam ja kako se to zove, oluje, vi ne biste verovali. Znači, jer to nikada uran je nešto iznenada, uran je nešto novo, nešto neplanirano, nešto što nama nije poznato do sada. Znači, što mi tek saznajemo, recimo, znači sad kad smo videli monoćelijsku, ne znam kako se to zove, oluju, mi sad to znamo šta je. Mislim, i dalje ne znamo, ali kao upućeni smo. Tako, baš sam prijatelju pre neki dan rekla, ima onaj crtani film, ono veliko pile i onaj mali sine Nebojša i kad njemu kaže, ma šta ti znaš, ti nemaš pojma, a uzme i pomoću neke formule napravi jedan tako oblak, baš taj jednoćelijski, samo iznad ovog pačeta, ovog petla, i ono, grmi seva i na njega ide sve i kiša i grom i oluja i to vam je taj najverovatnije jednoćelijski sistem, jednoćelijska oluja, znači samo iznad vas ima da bude jedan oblak crni oluje. Opet bitno kako vi vibrirate, ako ste pozitivni, ako ste negativni, imat ćete dosta tih discharge, što bi rekli, minusa u ionosferu. Tako da selo da, ali morate da promislite, onda kao selo sa bunarom. Desila su se 2 izlivanja nekih hemikalija, ta voda je već zatrovana. Znači, morate zaista da promislite to selo. Najverovatnije svi kažu neko selo u nekim brdima, a onda je to još teža priča. Znači, ono, kako ćete, šta ćete da jedete. Ja sam, ono, samo banalno ovako što ni ne znam, zaista nisam živela isto. Onda neko kaže, pa ja ću moju baštu, pa to. Pa šta ako stvarno dođe do nekog scenarija, mislim, ovi ljudi koji se bave time, i onda ćemo mi svi da navalimo na tu vašu baštu puno, ne znam, kupusa i salate. Kako ćete da se odbranite? Prvo od životinja koje će biti gladne, od ljudi koji će biti gladni. Znači, promislite, ako radite selo, beg od nekog sistema koji će postati opak i od, neću da kažem kojih teorija, zato što ako se kaže zavera, to znači da je nešto loše, ja ne želim da ulazim u podelu. Promislite, znači ovaj ceo moj video je samo da vi promislite to vaše selo. Jer u tom konceptu, ako to bude neko selo beg od nečega što će biti katastrofalno u gradu, pa će to vaše selo vas da izvuče, onda to selo mora da bude ekstra kvalifikovano. Jer to nije sad mi odemo kod bake za vikend na selo i provedemo se super. To onda nije ta verzija, jer mi smo i u gradu onda trenutno super tog trenutka. Znači, ako je to ovo selo o kome pričamo, videli smo, te su se neke svinje potrovale, otrovale, pobile, gore farme sa životinjama, ne znam, pilići i tako dalje, požar na Havajima, mislim, strašne neke stvari, zaista sve koje su vezane, nažalost, za simboliku urana u biku. Da li su slučajne ili namerne, to kad se desi je vama sasvim nebitno. Vama je bitno kako da vi niste deo te priče, kako sebi da pomognete radom na sebi, spoznaje 369, moj kanal zapratite i stavite like ako vam se dopada. Znači, u redu je vaše selo, ali kažem, samo ga malo promislite i proračunajte ga šta ćete, jer mnogo smo postali ovisni. Pravit ću posebno video kako nam se mozak polako sigurno s ovim svim tehnologijama ubija, kako on sve više će biti ljudi koji će imati taj čuveni Alzheimer, zato što naš mozak više nema potrebu da radi u stvari. Šta vi radite zaista više vašim mozgom? Ako će neki električni auto voziti ovo onako i sve na aplikaciju i sve na klik, vi uopšte niste više deo procesa, između ostalog. Vaš mozak u razmišljanju kako nešto da uradite, tu vam je dobro selo, jer selo vas tera na taj proces razmišljanja, ali kažem opet, u svakom slučaju je dobro, ali promislite kako, gde, šta i po kojoj osnovi, zato što da ne previdite nešto, jer onda opet ništa nismo radili. Cela spoznaja 369, moj kanal, jeste najveći fokus da se vi fokusirate na vašu energiju, jer jedini ključ je vaša energija. Jeste selo, jeste grad, jeste ovo, ne znam, ima tu jako puno stvari, ali jedini ključ iz svega
je vaša energija. To vam niko ne može oduzeti, to niko ne može na kraju, kako bi rekli, dušu da vam uzme. Duša je vaša, promisao je vaša. Jedino vi možete da pokleknete u procesu i zato je spoznaja bitna da radite na sebi, da vi znate ko ste, da li ste nekad praktikovali post, ko ste vi bez hrane, dan, dva, ako ne bi jeli, ili bez vode. Ja sam probala jedan dan bez vode. Nisu naivne priče, znači uopšte nisu naivne priče i mora da bude sve, ne može samo kao ja ću sad idem na selo i meni će biti super, ne. Ima tu jako, jako puno komponenti. Ovo je za ljude koji koriste selo kao da će u gradu biti mnogo loše, možda, slažem se u jednom trenutku. Ako ništa drugo, ovo zračenje ovih antena u jednom trenutku će biti zaista loše, jer naš organizam nije napravljen da trpi ovoliku pasivnu radijaciju. Znači, ovo nije aktivna radijacija, jeste veoma pasivna radijacija, jer sve oko nas je na elektrotalase. Kompjuteri, telefoni, mikrotalasna, što god se uhvatite, sve je na to. I u jednom trenutku u gradu će biti nemoguće u stvari živeti od cele te jedne pometnje, ukoliko se tako nastavi, jer će grad biti pretrpan tim antenama i tim svim čudima tehnološkim da podrže taj networking, dok će biti manje na selu i zato će selo biti opcija, ali opet kažem, promislite, zaista promislite i ako promislite sve će biti super, jer onda to zaista radite iskreno, radite iz srca, radite zato što želite i onda je to vaš život. Jer nije ni svako za selo, nije svako rođen da živi i da bude na selu između ostalog. Ali kažem, ako radite sve u životu samo zato što morate, mnogo loša rabota. Jednostavno ne radi se tako i nikada ne možete da imate dobar rezultat. Eto, toliko od mene o selu. Kažem, htjela sam samo da stavim akcenat da koliko god vi odete na selo, opet može da nastane neka petoćelijska oluja i da vam poruši to selo. Može da nastane neki požar, ne znam koji, XYZ, neki najnoviji požar gde će pola kuće da izgori, pola neće. Znači, kažem, neću da ulazim kako i šta, ali promislite samo to vaše selo kada krenete. Inače, u protivnom selo jeste dobra ideja uvek i ako ništa drugo, barem za vikend i za odmor. Eto, sa time vas pozdravljam. Vidim da kratim ovaj video ovako nesvesno. Pišite u komentarima, javite se. Hvala svima koji su zapratili, hvala svima koji učestvuju. Imam već u backupu još par videa da je neko tražio da snimim, što mi je jako drago. Volim interakciju, ovo je i vaš video između ostalog. Ako neko hoće da radi prezentaciju, dobro je došao da snimi video, ja ću svako doba da napravim isto upload, da ima nešto da kaže, da želi da se bavi nečim, da ima neko iskustvo vezano za svrhu kanala, između ostalog. Dobro ste došli, ja ću u svakom slučaju da napravim upload tog vašeg videa. Eto. Manje priče, u stvari brža priča i manje minute jer žurim. Imam deadline još sat vremena, ja mislim da predam ova 2 videa da idu na prevod i onda sam malo ubrzala priču. Eto, toliko od mene, kao što sam rekla, sretan put na vaše selo, ali promislite dobro, se organizujte, jer nikad ne znate odakle će nešto da dođe. Da li će voda da se zatruje, pa opet ništa niste uradili, onda ste još gore u izolaciji bez vode. Ako niste pored neke reke, bunar je super, to je podzemna voda, ali ako niste pored neke reke, ako nemate struju ili nešto, šibicu, vatru, da prokuvate tu vodu za piće i tako dalje. Kažem, ja sam dosta kampovala, moj otac je volao dosta da kampuje i dosta sam kampovala, tako da znam tu priču. Meni to je bilo super simpatično jer ja volim prirodu, ali nije naivna priča, jednostavno nije naivna priča. Tako da eto, puno pozdrava i vidimo se u sljedećem videu.